Republički institut za javno zdravlje Batut je najavio negde do 15. oktobra, ali da kažem uvek negde možda bude plus minus 5 dana, ali ako bude tu do 20. oktobra, negde javit ćemo, možda i ranije bude, sigurno ćemo odmah obavestiti. Ove godine je vakcina četvorovalentna, što je za promena u odnosu na prethodne godine. U vakcini se sadrže dva tipa, podtipa gripa A i 2B. Prosto, kad bude stigla, mi ćemo sigurno detaljnije izveštavati o sastavu vakcine i o organizaciji vakcinacije. Da li u planu, kao što ste najavili nekad proletos kada smo se videli, organizovana vakcinacija i medicinskih radnika ove godine ili se... Da, od ove godine je obavezna vakcinacija zdravstvenih radnika, a obavezna podrazumeva zakonsku obavezu i tu je sigurno će biti vakcinisan mnogo veći broj radnika u zdravstvu koji rade nego ranijih godina. Da li ste završili vakcinaciju protiv malih boginja? U toku je. Vakcinacija protiv malih boginja za zdravstvenih radnika se radi, malo su nas i vrućine i letnji meseci, godišnji odmori u tome je usporili, ali uveliko se radi i trebalo bi da se završi do kraja godine. Što se tiče situacije kada su male boginje u pitanju? Pa, moguće je da ste već dobili iz Batuta. Prošlo je dvostruko vreme inkubacije, maksimalne inkubacije od zadnjeg slučaja, tako su se u avgustu negde oko 20. koliko se ja sećam stvorili uslovi za odjavu epidemije, koja je, ja nisam se podsjetila, blizu 6.000 obolelih, ali ono što je tragično, 15 smrtnih slučajeva morbila u toku te epidemije malih boginja u Republici Srbiji i moram da se nadovežem da kažem koliko je to ozbiljno. 15 smrtnih slučajeva je mnogo. Ako se sećate, ali 72. godine kada je zabeležena zadnja epidemija velikih boginja, variole vere, kada smo imali vakcinaciju svih populacija i dece da bi se zaštitili. Vakcinacija je zaustavila epidemiju velikih boginja i tada je bilo samo 15 smrtnih slučajeva. Koliko je variola opasnija i smrtonosnija u odnosu na male boginje. Tako da je ovo neoprostivo. 15 smrtnih slučajeva nije smelo da nam se desi. Ne, nije to na zdravstveni sistem, nego na epidemiju. Zašto da se uopšte dovedemo do toga da na nevakcinisanjem dece imamo epidemiju i smrtne slučaje? Da li sada vakcinacija ide po utvrđenom planu? Pa kako da ne, sada je svakako povećan obuhvat u odnosu na zadnjih 5-6 godina MMR vakcinom. Činjenica da definitivno i studije su potvrdile, nema veze sa autizmom. I sad je svakako bolje, ali eto, imali smo epidemiju, ja kažem, nikako ne mogu da se tih 15 života koji su izgubljeni zbog, eto, odbijanja vakcinacije i nevakcinisanja